This is day 27 of speaking Serbian for 30 days in a row. Wow, ljudi! Dakle, ja sam bio u Čikagu ovog vikenda na Serbfestu. Svaka čast, prvo HRSOC, Holy Resurrection, Serbian Orthodox Cathedral. Vi ste najjači domaćini, iskreno. Sve je baš lepo bio organizovao i bilo mi je zadovoljstvo što sam bio ovde. I šta još? Hvala svima vi koji ste mene prišli, koji ste pitali za slike, koji ste rekli da gledate moje Reels i TikTokove. To ne znate koliko mene to znači i samo wow, uopšte ne mogu to da verujem. Pre 2 meseca ja sam počeo sa Instagramom, otkačio sam par snimaka, sad već 5000 pratioca, neverovatno, iskreno, ali super je bio vikend, super je bio na ovom festivalu. Ste vi ovde u Čikagu ili blizu, obavezno da dolaze na Serbfest za sledeće godine. Iskreno, super je bio, neverovatno i eto, to je to. Hvala svima, čujemo se i vidimo se sutra. Ćao!